Poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, veliki pozdrav. Moje ime je Predrag Rajić. Održat ću još jedno predavanje, imam čast ga održati na tribini mladih u Kulturnom centru Novog Sada na temu američkih predsjedničkih izbora, budući da je to nešto što svakako okupira zainteresovano svetsku javnost čitave ove 2024. godine. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim direktoru Kulturnog centra, gospodinu Bojanu Panajotoviću, na prilici koju mi ukazao i na sada već dugogodišnjoj saradnji, rekao bih, na obostrano zadovoljstvo. Naravno, američki predsjednički izbori ulaze u svoj finiš. Avgust je inače mesec koji je prilično politički mrtav, dakle u Americi retko šta se dešava, budući su uglavnom svi na godišnjim odmorima, osim kada je reč o izbornoj godini kada se bira američki predsjednik, tako da je ovaj avgust bio zapravo veoma tenzičan i vreo politički i smenjivali su se događaji kao na traci na dnevnom nivou. Ono što je svakako najvažnije od našeg posljednjeg druženja do sada jeste činjenica da je Džo Bajden ipak odustao od svoje predsjedničke kandidature. Moje mišljenje je da se to dogodilo zbog velikog pritiska elite Demokratske partije, ne toliko zbog navodno lošeg rejtinga, jer ja mislim da je zapravo taj loš rejting bio fabrikovan od strane dva ključna medija koji inače tradicionalno podržavaju Demokratsku partiju, to su New York Times i CNN, koji su vodili otvornu kampanju protiv Bajdena u posljednjih meseci i kako su se približavali izbori, ta kampanja je bila sve oštrija. Čak toliko da su nekada prevazilazili i ono što je zaočekivati, a to je da recimo Fox News ili neki drugi mediji, dakle, koji su naklonjeni republikancima, pogotovo sada ovi mediji koji su nastali na različitim platformama društvenih mreža, to čine i to je zaista nekako u nekim momentima bilo i neukusno. Dakle, nivo napada kojima je Bajden bio izložen. Mislim da je uzrok tome činjenica da on nije želeo prosto da sklopi dil sa ključnim ljudima s Wall Streeta i da je on i dalje insistirao na svojoj agendi oporezivanja, oštrog oporezivanja bogatih kako bi napravio redistribuciju tog kapitala radničkoj klasi iz koje sam potiče. To je on govori na svojim mitinzima i u drugom mandatu bi izvesno bio još oštriji po tom pitanju. To je nešto što prosto očigledno mnogi nisu želeli da prihvate unutar i same Demokratske partije, ali i Wall Streeta koji podržava i bez čije podrške je teško zapravo očekivati da ćete imati adekvatnu šansu da pobedite na izborima, budući da kampanja mnogo košta i zbog toga imao protiv sebe i one medije koji su zapravo trebali da budu ključni u promovisanju svih onih uspeha koje je Bajden imao tokom svog mandata, a na unutrašnjoj političkoj sceni ih je bilo podosta, od rekordno niske nezaposlenosti do rasta plata i penzija, zauzdavanja inflacije do koje je došlo zbog globalnih, dakle, uzroka ne toliko zbog unutrašnjih američkih, bilo je i njih svakako, dominantno je bilo zbog globalnih, i sve to, dakle, uspeo da zauzda i bilo je, dakle, izvesno, evo, da će se dogoditi ovo što će sada biti u septembru, da će FED da skrati interest rates, odnosno smanji ih, da će doći do busta potrošnje, da će doći do povoljnijeg housinga koji jeste bio u krizi posljednje 2 godine, ali da se i to, dakle, uspelo menjati i to je onako jedna situacija u kojoj zaista možete oceniti da je američka ekonomija u dobrom stanju, budući da napreduje daleko više nego što su to mnogi analitičari očekivali, da u kvartalima uspeva da ostvari 2,4, 2,5, 2,8, 2,9% rasta, što je za najveću ekonomiju sveta ogromno, jer je njena osnovica ogromna i kada ona raste 2,5, to je zaista solidan rezultat, čak vrlo dobar. Međutim, ništa toga, dakle, nije bilo mereno, bila je merena činjenica da on, ono što sam već pokušao da elaboriram, nije želeo da pristane na tu vrstu dila sa svojim kolegama iz demokratske elite, s kojima on zapravo nikada nije bio sasvim uklopljen i uvek je nastupao, trudio se da nastupa makar pomalo autonomno u odnosu na njih i tokom svog mandata kao senator i jednostavno kada je došlo do činjenice da su i Barack Obama i Klajbern kao ljudi koji su ga podržavali 2020. godine, posebno Klajbern, odlučili da mu uskrate tu podršku i da ga zamole da se povuče, a on se u međuvremenu razboleo od koronavirusa. Bilo je jasno, dakle, da će morati da odstupi i da se povuče iz predsjedničke trke. Ja i dalje mislim da je Bajden ostao u trci da bi on pobedio Trumpa u novembru ponovo, ali to je sad nešto što ne možemo da utvrdimo i može da ostane samo na nivou nagađanja. Ja sam siguran da bi se i brojke morale prosto menjati i da bi on lakše uspeo dođe do glasova iz srednje klase i lakše dođe do glasova, određenih glasova iz ruralnih belih područja, ključnih kolebljivih država. Mnogo lakše nego li što će to moći da ostvari Kamala Harris, tako da će ona morati da traži neki drugi put do pobede u odnosu na onaj koji je pravio Biden 2020. godine i ovo je naravno potpuno promenilo predsjedničku trku, ona je sada restartovana i krenulo se od nule, zato što se demokrate sada krenulo u jednom drugom pravcu kada je reč o kampanji, a republikanci su bili zada uhoćeni nespremni, kao da nisu verovali da će to zaista da se desi sve do posljednjeg momenta, iako su oni to sami najavljivali, ali mi je delovalo kao da se oni više pribojavaju takvog scenarija, ne zbog toga što su toliko bili sigurni, možda i zbog toga što su oni zaista bili sigurni i verovali pobedu na Bajdenom, ali pre svega zbog toga što su oni već imali koncipiranu kampanju kada je reč o Bajdenu. One su u kontinuitetu, dakle, koristeći se često i fake newsom i određenim veštinama veštačke inteligencije, pokušavali da gafove koje Bajden pravi od kad je njega, dakle, umnožavaju, da prave sliku o njemu kao o dementnom starcu koji ne zna šta priča i šta radi, što uopšte nije tačno i kogod je, dakle, imao i od državnika, uključujući i naše, dakle, kontakte sa njim, mogao je da zaključi, dakle, da je reč o čoveku koji je veoma dobro pripremljen i koji odlično poznaje zapravo američku političku scenu i događanja u svetu, ali oni su onda hteli da istaknu u prvi plan i njegove godine koje su svakako tu i jasno je da je on daleko slabiji i daleko manje vičan svemu onome čemu je bio, njegove su ortorske sposobnosti daleko slabije nego što su bile, koncentracija je slabija, fizička moć je slabija, kabinetski život je izuzetno turbulentan, dakle, pogotovo kada ste američki predsjednik, znate nekada promeniti po 5-6 vremenskih zona u danu ili nekoliko dana, dakle, i sve to jeste činjenica, sve su to republikanci uspevali, odnosno Trumpove pristalice, oni koji mu prave kampanju da na adekvatan način detektuju, i napravili su stvarno uspešnu kampanju u tom pravcu i u tom smislu ističući te Bajdenove mane u prvi plan, a kako bi potopili one objektivne učinke njegove tokom predsjedničkog mandata i kako bi te brojke i činjenice stavile u drugi plan, a u prvi plan stavili zapravo njega kao kandidata, pokušavajući da istaknu kako on nije fit i kako on nije spreman da jednostavno više služi i da je to nešto što je ključni argument zbog čega i oni koji su možda protiv Trumpa treba ipak da ostanu kući i ne mogu da podrže Bajdena. To je bila njihova kampanja i ona je imala određene šanse za uspjeh, ne mogu da kažem da nije, i jeste pravila probleme Bajdenu i njegovom timu. Ali sada kada je došlo do te promjene, kada Bajden više nije kandidat, sada republikanci strahovito, dakle, iz korena moraju da menjaju svoju kampanju, detaljno, temeljno, zato što to što su, dakle, promovisali sada više ne važi. I činjenica je tokom avgusta meseca da oni još uvijek nisu uspeli da osmisle tu novu kampanju, imaju vremena doduše do novembra, septembar i oktobar će biti ključni, ali lutali su tokom avgusta i dalje su napadali Bajdena, dakle, i tu njegovu navodnu senilnost koju ne želi takvim da predstave, iako on više nije kandidat, govorili su o tome kako on sad treba da podnese ostavku na mesto predsjednika Amerike kada već nije kandidat. To se neće desiti, on će biti predsjednik do 20. januara iduće godine kada mu ističe mandat, dakle, a i ne vidim kako to može da utiče na birače. Onda su probali da predstave to kao neku vrstu puča unutar Demokratske partije, jer je Bajden pobedio na primarisima u Demokratskoj partiji ubedljivo, pa je podržao Kamalu Harris, kako to, eto, nije dovoljno demokratski, nema dovoljno demokratskog legitimiteta, nije to moglo da prođe pošto su i na konvenciji u Čikagu delegati koji su glasali za Bajdena zdušno podržali Kamalu Harris, oni su to radili od kraja jula do same konvencije, na samoj konvenciji su masovno, dakle, glasali za Kamalu Harris, tako da to sigurno nije argument koji će da opredeli nekoga da glasa u kontrapravcu ili da ostane kući, i vidjelo se, dakle, da tu Trumpova kampanja pomalo luta i kao da se on pokajao zbog toga što je J.D. Vance stavio za svog VP-a, jer da je znao da će Kamala biti kandidat, iako je on to negde najavljivao u privatnim razgovorima, ali da je stvarno bio siguran, mislim da bi se opredelio za nekog drugog, možda za Carrie Lake, možda za neku ženu, pogotovo ženu nebelkinju, kako bi mogao da je parira, jer ovako je to ipak jedan tiket koji teško da može da privuče dovoljan broj manjina, iako je Trump ostvario odličan rezultat zapravo u latino populaciji na prošlim izborima, deluje da može da ostvari solidan rezultat i na ovim. U crnačkoj populaciji nema neku podršku, jeste popravio taj rezultat malo, ali u odnosu na 2016. ali to nije prosto dovoljno da bi se mogli nazvati dobrim rezultatom. I sada se postavlja pitanje kako to može da očekuje, dakle, sa J.D. Vanceom, pogotovo kada pogledamo njihov lični odnos, jer je J.D. Vance svoje vremeno govorio za Trumpa da je američki Hitler, da je neko ko će skupo koštati Ameriku, izrazito se negativno o njemu izražavao, sada je to sve naravno povukao, ali je opet nešto što govori da među njima nema baš neke hemije, nego da je to više onako jedan tiket iz golog interesa, a eto, prethodni VP Trumpu, Mike Pence, ga sada ne podržava, zapravo govori o tome da Trump ne sme da bude ponovo predsjednik jer ugrožava ustav i načela same Amerike, jer, kako kaže Pence, Trump ne veruje u njih. Dakle, nije isključeno da će do neke vrste konflikta možda i sa aktualnim kandidatom za VP-a Trumpovim došlo u nekom narednom periodu i sada sve to menja trku. U narednom periodu ćemo imati debate. Prvu debatu ćemo imati u prvoj polovini septembra, ako se ne varam 10. gde je dogovorena prva debata između Kamale i Trumpa. Svi ti neki napadi koje su oni pokušali da formiraju prema Kamali ili prema njenom VP-u Volcu su objektivno govoreći do sada bili tanki i nisu se pokazali u istraživanjima javnog mnjenja kao adekvatni da bi mogli da promene trku. Dakle, Kamala sada od nekoga ko je bio kandidat na tiketu, koji je bio podcenjen, jer su istraživanja govorila u pravcu Trumpove prednosti kada je reč o duelu Trump-Biden, sada, nakon 20-ak dana, postaje favorit. I gotovo sva istraživanja javnog mnjenja govore da ona ima prednosti u popular votu, ali i u ključnim kolebljivim državama. Gotovo sva, odnosno većina njih. Zbog toga mislim da je Trump zapravo morao da ishitreno, delu ishitreno, ali morao da sada povuče jedan potez pomalo hazarderski, a to je da Kenedi, koji je bukvalno celu svoju kampanju koncipirao tako da se ili prikloni jednoj ili drugoj opciji, on sam kaže da je želeo kontakt sa Kamalom, da je želeo razgovor sa njom, kako bi napravili dil da on nju podrži na predsjedničkim izborima, da on njemu da mesto u budućoj administraciji. Kamala je to odbila. Onda je imao kontakte sa Trumpom, prvo ga je odbio, posle je prihvatio i sada su se dogovorili da on bude u novoj administraciji Donalda Trumpa ukoliko on pobedi na izborima, a da ga za uzvrat podrži na izborima i direktno učestvuje u kampanji za predsjednika. Kennedy je padao, naravno, u istraživanju javnog mnjenja, što je bilo negde i za očekivati, budući da je reč o nezavisnom kandidatu i uvek kad se približavaju izbori nezavisni padaju, uglavnom u većini slučajeva. Njega su merili sada između 3,5 i 5%, što nije malo, ali kada se uđe u strukturu tih birača vidite da tu ima birača koji bi, ukoliko se on povuče, koga god da podrže, glasali za Kamalu, i toga će biti. Više njih bi glasalo, ne više glasova oduzimao Trumpu, to je činjenica, dakle više njih bi glasalo za Trumpa, što može biti ključno u nekim kolebljivim državama, to je izvesno, dakle da može biti ključno. I imate birača koji prosto neće da glasaju ni za Trumpa ni za Kamalu, za njega su glasali zato što je on treća opcija, sad će ili da ostanu kući ili će njega da dopišu, u ključnim kolebljivim državama on će biti na tiketu i dalje, odnosno listiću i dalje, mnogi će ga zaokruživati i dalje, ako se on povukao iz trke, imaju pravo na to, neki će opet da glasaju za kandidata zelenih, neki za kandidata libertarijanaca i tako dalje, dakle zato što ne žele da glasaju za mainstream kandidate. E sad, da se ovo povlačenje dogodilo recimo u oktobru mesecu, ono bi imalo mnogo jači boost Trumpove kampanje, to je jasno. Međutim, on i sada mora to da izvuče kako bi negde iznivelisao boost koje je Kamala imala, nekoliko boostova koje je Kamala imala, pogotovo sada nakon ove konvencije Demokratske partije koja je zaista delovala glamurozno i gde je ona objedinila sva krila Demokratske partije, ili gotovo sva, dakle i Bernie Sanders je bio tu da je podrži, i Barack Obama, i Hillary Clinton, i Bill Clinton, i Džo Bajden i tako dalje, dakle svi su oni bili tu uz nju. Možda samo ono krilo Demokratske partije, ali ne može ga čak ni krilom, jer je skvad i progresivici, Aleksandra Okasio-Kortez, Ilhan Omar, svi su oni stali uz nju, jedno rašitla i bi jedno krilo, dakle ili jedna grupacija unutar Demokratske partije koja je izrazito pro-palestinske orijentacije još uvek je nije podržala i još uvek pregovara sa njom, zato što smatraju da ova administracija vodi pogrešnu politiku kada je reč o Gazi i kada je reč o ratu koji se tamo odvija, ali sem te grupacije koja je bitno manja od one koja je bila do sada na sceni, gde su svi progresivci i skladovci generalno zamerali da administracija aktuelno je na politici koju vodi, sada je najveći deo tog krila ipak podržao Kamalu Harris. Ona je uspela da objedini manje više sve frakcije Demokratske partije na adekvatan način i sve političke organizacije Demokratske partije u svim saveznim državama i svim teritorijama su stale iza nje. Kada je reč o kongresmenima, mislim da su svi sem 8 do sad stali uz nju, a i ti preostali to možda neće učiniti jer dolaze iz tvrdo crvenih distrikta, pa da ne bi iritirali svoje birače koji će glasiti za Trampa na predsjedničkim izborima. Žele da i dalje, oni glasaju za njih na kongresni, zbog toga se neće uključivati možda u direktnu kampanju, jer su to distrikti gde inače Kamala nema šanse da pobedi. A slično je sa senatorima, svi su stali uz nju, osim kandidata u Montani, koja je tvrdo crvena država, koji je rekao da neće podržati nijednog kandidata na predsjedničkim izborima, neće učestvovati u toj kampanji, jer želi prosto da oni birači koji će istog dana glasati za Trumpa na predsjedničkim izborima, za njega glasaju na senatorski. To se inače dešava u Americi, nije to nešto što je izuzetak. Imate čisto crveni država, tvrdo crveni država republikanskih, gde pobeđuju na izborima za guvernere i senatore demokrate, kao što imate i čisto plavih ili tvrdo plavi demokratski država gde pobeđuju republikanci na izborima za senatore i za guvernere. I uglavnom kad su predsjednički izbori, ti kandidati ne žele da učestvuju aktivno u kampanji svog kandidata i svoje partije, da ne bi prosto provocirali birače i da ne bi ih odgurnili od sebe ka svom protiv kandidatu. Jer to su situacije u kojima birači za njih glasaju kao za ličnosti, za ime i prezime, a ne za partiju koju oni predstavljaju i ti kandidati uglavnom sprovode politiku koja je drugačija od onog mainstreama i od onih osnovnih nekih načela ili krovnih načela koje partije kojima oni pripadaju imaju, već ih malo upodobe, sredini u kojoj se kandiduju, u kojoj služe na određenim pozicijama. Kenedi i Trump nemaju ideoloških preklapanja mnogo, šta više oni se recimo razlikuju kada je reč o zaštiti životne sredine. Kenedi je protiv toga da se bilo šta buši, protiv je eksploatacije iz škriljaca, protiv je novih bušotina gasa i nafte, isključivo je za obnovljiv izvor energije. Smatra da su svi oni koji ne veruju u klimatske promjene sprovode genocid nad svetskom populacijom i tako dalje. Dakle, drastična razlika u odnosu na Trumpa. Kada je reč o abortusu, Kenedi je čak radikalniji od Kamale. On se zalaže za to da žene imaju pravo na abortus sve dok se dete ne rodi. Znači, sve do 9. meseca. Što, recimo, nije mainstream politika demokrata, ima njih koji to zagovaraju, ali nije još uvek mainstream politika demokrata. Mainstream politika demokrata se zasniva na Roe vs. Wade presudi, dakle da žene imaju pravo na abortus, naravno medicinski se procenjuje do kog momenta to može biti i da je to isključivo odluka žene. To je nešto što je Trump uspeo da poništi u saradnji sa konzervativnim sudijama Vrhovnog suda i čime se hvalio, sad pokušava da se malo pomeri od toga jer to nije popularno. I pokazalo se čak i u crvenim državama, poput Ohaja, da to nije popularno i da su ljudi negde bili skloni tome da od toga odustane na referendumima, glasaju zapravo za abortus, iako na predsjedničkim izborima glasaju za Trumpa ili na nekim drugim za republikanske kandidate. Dakle, republikanci su glasali za abortus u tim državama u izvjesnoj meri ili u velikoj meri i sada Trump pokušava to negde da izniveliše, pa kaže dogovorit ćemo se, napravit ćemo neki deal, ne možemo baš da zabranimo abortus skroz, što inače kor i njegova baza, pogotovo evangelistički birači, izrazito zahtevaju. Oni smatraju da ne sme biti abortusa nikada, čak i kada je reč o silovanju, o incestu, maloletničkoj trudnoći, u trudnoći koja ugrožava zdravlje majke i tako dalje, da prosto abortus je čedomorstvo i onog momenta kad se začne život ne sme biti, odnosno kada plod oživi, znači ne sme biti nikakvog abortusa, da je to nešto što je potpuno protivno nekim etičkim načelima i sad to jeste kleš gde će Trump morati da balansira između očigledno volje dobrog dela svojih birača koji jesu za onaj abortus koji je do sada bio na snazi dok nije poništena ta presuda, odnosno opovrgnuta ta presuda Vrhovnog suda koja je služila kao precedent na federalnom nivou i on sad to želi da prepusti isključivo državama da same urede, ali onda imate države poput Alabame koje su potpuno zabranile abortus. dakle, i gde onda države, iz tih država žene zapravo mora odlaziti u druge države da bi izvršila abortus ukoliko to žele, jer ne mogu u svojoj matičnoj, jer je to u njoj zabranjeno i onaj ko to vrši, vrši krivično delo i može biti ozbiljno kažnjen, dakle, jer se otprilike tereti za ubistvo lekar koji bi to izvršio. E sad, to su sve, dakle, teme koje će naravno biti dominirati na ovim izborima. Kažem, Kenedi je neko ko je radikalno pro-choice, kako oni kažu, odnosno za pravo žena da abortiraju čak sve do porođaja, pa onda imate, dakle, neke politike koje su usmerene i na gun control i na druga pitanja koja Trump ističe kao važna kada je reč o oporezivanjima i tako dalje, gde je Kenedi bio po nekim od tih stavki čak i radikalniji od Bajdena i od Kamale u smislu onoga što su demokratske politike, budući da je on sam bio član do prošle godine Demokratske partije. E sad, ono što njih vezuje, da tako kažem, u spoljnoj politici ili ih možda vezuje, jesu određene simpatije koje oni gaje prema određenim strukturama, liderima, državama, režimima i tako dalje u inostranstvu koje su od strane američkog mainstreama odbačena i sankcionisane. Kenedi je recimo zagovarao u svojim istupima prilično otvoreno i jasno, da kažem, pro-rusku politiku i razumevanje za ruskog predsjednika Vladimira Putina. To razumevanje isticao i Trump u svojim istupima, s tim što Trump, ako gledamo njegov mandat, dakle prethodni kada je on bio predsjednik Amerike, možemo da zaključimo recimo da Barack Obama nije želeo da čuvene džaveline koji su ukrajinskoj armiji mnogo značili u prvim danima rata 2022. godine, nije želeo da isporuči, a Trump ih je isporučio, dakle Ukrajini, i da recimo Trump je više puta isticao kako cijeni ukrajinskog predsjednika Zelenskog i oni su nedavno i razgovarali telefonom, tako da je pitanje zapravo da li bi Trump baš sprovodio tu vrstu politike koju se Kenedi nada spoljne kada je reč o rusko-ukrajinskom sukobu, ali možemo reći da oni imaju tu negde, dakle, slične poglede kada je reč o intervencionizmu, izolacionizmu u spoljnoj politici, kada opet dođemo do određenih delova sveta. Nemaju u svakom delu sveta verovatno identično, ali postoje ti neki elementi koji ukazuju da tu postoji preklapanje. Ali tu se otprilike njihove sličnosti i završavaju. Sve ovo drugo, dakle, na unutrašnjoj sceni je bitno različito između Trumpa i Kenedija, tako da vidjet ćemo da li to ima svoju sinergiju, koliko će to da se odrazi na Trumpov boost u istraživanjima. Često su do sada istraživači merili po kolebljivim državama, često, kakvu podršku uživa ko, dakle, da li merili su trku troje, dakle, na primjer, Bajden, Trump, Kenedi, a onda samo Bajdena i Trumpa, i kad se Bajden povukao, Kamalu, Trumpa i Kenedija, i sada Kamalu i Trumpa bez Kenedija. I uglavnom se pokazivalo zapravo da bi Kenedija birači negde u tim kolebljivim državama glasali tako što bi otprilike 40% njegovih birača glasalo za Trumpa, 30% za Kamalu i 30% ni za koga ili za nekog trećeg. Dakle, nisu to drastične razlike u brojkama, ali u državama u kojima odlučuje nekoliko hiljada birača, kao što je bio slučaj 2016. i 2020. godine, to može biti zanimljivo i to može biti presudno. Samo kažem, taj boost za Trumpa bi bio mnogo jači da se desi u oktobru nego sada, do novembra ima još dosta vremena i svakako je da neće imati taj momentum, dakle, ova podrška koju bi imala tada. Ali Trump je to prosto morao da uradi, da bi opet očigledan Kamalin momentum koji sada postoji u američkoj javnosti uspeo nekako da suzbije i nekako da hendluje kako ne bi ušao u sam finiš trke kao neko ko ima manje šanse za pobedu ili makar tako percipirana, jer percepcija je svakako u politici jako važna. Imaćemo nekoliko debata, za sad su dogovorene dve, vidjet ćemo da li će ih biti još. Imaćemo i debatu kandidata za VP-e, to će biti također vrlo zanimljivo. Kamalin VP je bio meta napada Trumpovog štaba posljednjih mesec dana poprilično, zbog toga što on jeste iznosio određene informacije koje su poluistina i neke koje nisu istinite, zato što on inače vrlo popularan, vrlo omiljen u Minnesota, odakle dolazi, on je školski trener, neko ko je uspeo da pobedi čak i u onim krajevima koje su inače vrlo prorepublikanski, on je uspeo da pomiri, da kažem tako, te dve Amerike i zato je očigledno i bio Kamalin izbor. Inače je dugogodišnji višedecenijski pripadnik Nacionalne garde Minnesota i tu jeste problem što je on tu iznosio određene informacije prethodnih godina koje se postavile kao netačne, a vezano za njegov čin i vezano za njegovo učešće u borbenim zonama. Na kraju se ispostavilo da ništa toga nije tačno, da on nije imao taj čin za koji je govorio da ga ima, da nije učestvovao u borbenim zonama i to je sad nešto što Trumpovci ističu jer žele da ga predstave kao čovjek koji krivotvori svoju biografiju. Za sada vidimo da, dakle, oštrica njihovog napada ide više na VP-a nego na kandidata za predsjednika, to može da našteti tom tiketu, ali je Kamala Volc, ali je, rekao bi, Kamali čak možda i odgovara da u ovom momentu ona bude ta koja nije primarna meta napada i koja može da sprovodi svoju kampanju u pravcu koji njoj odgovara. Vidjet ćemo, ona će sigurno Volca koristiti bez obzira na sve te republikanske napade intenzivno u kampanji, ona će ga slati u ona područja koja su dominantno republikanska, ne zato da bi on tamo pobedila jer ne može, nego da bi popravila malo svoj rezultat. Jer Biden je za razliku od Hillary Clinton uspeo da osvoji solidan broj glasova u čisto republikanskim distriktima u kolebljivim državama. Čak osetno veći broj nego ona. Gubio je on tamo, ali nije gubio 9-1 kao Hillary, već je gubio sad, na primjer, 7-3. A to je već bitno bolji rezultat. Kamala bi verovatno gubila sličnom marginom kao Hillary i zato je potreban upravo ovakav kandidat za vicepredsjednika da bi uspeo to malo da izniveliše i to će biti njegov zadatak u kampanji. To i Trump zna i zbog toga zapravo se trenutno usmerava upravo na njega, dakle on mu je ključna meta da bi zaustavio mogućnost da taj deo republikanske baze koji je možda i nezadovoljan Trumpom, jedan deo, manji deo, ali opet kažem u ovoj igri gde je trka tako blizu, svaki broj, makar on bio i mali, ume da odredi konačan ishod. Verovatno je da će, dakle, negde tendencija biti da Trump pokuša da to zaustavi i zato je i usmerio, da kažem, svoju oštricu trenutno prevashodno na njega kao kandidata za VP-a. Da zaključim, imat ćemo vrlo neizvesnu trku, bavit ćemo se njome svakako i u oktobru mesecu, bit će zanimljivo ovo ispratiti. Naš kolega ovdje dugogodišnji također predavač u Kulturnom centru Novog Sada, sada ministar za rad u Vladi Republike Srbije, gospodin Nemanja Starović je bio srpski predstavnik i na DNCU, odnosno na konvenciji Demokratske partije gde je Kamala izabrana, dakle, u Čikagu. Žao mi je što sad, dakle, nije ovdje da prenese svoje utiske, ali je to svakako nešto što govori i o toj našoj multivektorskoj politici i održavanju kontakata sa svima koji su zapravo na poziciji moći u Americi i u svetu i mislim da s tim treba nastaviti jer mi smo suviše mali da možemo da odlučujemo takve trke, mi treba da sarađujemo sa kim god, dakle koga god Amerikanci izaberu i to je nešto što je jasno i mi kao država se nećemo i ne trebamo u tom kontekstu opredeljivati, a svakako da će ova trka biti neizvesna do samog kraja i da ćemo u oktobru moći da je ispratimo detaljno i temeljno i mi ćemo svakako više informacije, vidjet ćemo već u kom pravcu se to kreće, da li je došlo nekih ozbiljnijih zaokreta i koje to još adute imaju oba kandidata, siguran sam da imaju i mogu da pretpostavim koje otprilike, dakle adute imaju oba kandidata do novembarskih izbora. Vrlo neizvesna trka sa različitim zaokretima, koje će izvesno biti još do 5. novembra i vidjet ćemo na posledku čiji zaokret će biti poslednji, odnosno koji zaokret će da opredeli birače u samom finišu izborne trke na sam izborni dan. Vama hvala na pažnji i pozivam vas da pogledate i druga predavanja uvaženih kolega na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada. Do gledanja.